jau no ovimas. Да, здравись, кабани. Там у тебя приход отел, а он... Какой вкус. Я у тебя римско. Да. Четыре. Видели, то, что причал. Да. То есть доле извор, та вода. Да. Tu je nekad gore bio restoran, kao kafić. Ovdje se nekad bilo nešto. Vranjska banja, restoran, kičer. Kako? Kičer. Dobar dan. Aha, stacionar. Što je tam fontana? To je... Da. Hotel koji ne radi. Hotel železničar. Bravo. To je crkva, Vranjskoj banji. Od, tamo, jo? To je Vranjska banja. Sam ti piče. Vranjska banja, most. Nemiki peca. Ja ovaj što volim da dođe. Često bi ljudi vidio ovaj. Nekaj se pozdrav kao, jao, deo što kukaš tako, ovo. Znači, evo, što deo kuka? Nema naše ravnice nigde. Napred. Gore. Ovo je mnogo strašnije izgleda nego što je na kameri. Majke. Da, evo ti put gore. Ma vidio. Uo, di živi neko. Pop živi s porodicom. Popa? Evo te da Pope. Lepo je, mislim, lep pogled, ne kažem. Možeš, ono kao... Ima ženske, ima sve. Evo, reklamiraj, tako je. Tum. Pope. Pa dobro. Evo da više nema zanimljivo.